Znači, nemoj da te teraju da radiš nešto protiv svoje volje. Ja sam rekla, brushalter menja oblik grudi, stvara ciste, izaziva bol u ramenima i u kičmi i grudine stoje prirodno. I šta je meni moj lunja rekao? Pazi, pored 4 upravna odbora na koje ide i na nadzorne odbore, ima vremena da se bavi mojim grudima. On je potpuni car. Kaže, mazo, ako ti smeta, nemoj da ga nosiš. Znam, znam, moram da ga nosim kad idem na slavu. Nema smisla. Zato nisam uzela onaj od 6.500 dragulja Victoria's Secret, što košta $1.000.000. Ali, da se razumemo, moj košta 320 evrića. Ja sam izmerila ovim. Recimo, ja imam 94, a ima caka. Slušajte, zaokružiš taj broj na prvu graničnu vrednost. Ovo je znači 95. E, onda stavim dva prsta pozadi i ako može da stane, pa to je moj broj. I uvek ga kopčam na poslednju kukicu. Perem ga ručno, jedine njih jabuke, sve ostalo u mašini ili pomoćnica. A ne sušim ga u sušilici, jer čim žice ispadne, ja to bacam. To otprilike negde posle 8 meseci. Kis, dobar savet, a? Namig. Upamtite, ne radite ništa na što vas neko tera.